Crvena zvezda poziva i UEFA i Interpol i sve strane organizacije, a pre svega domaće, i policiju i tužilaštvo, neka dođu, neka istraže sva dešavanja u srpskom fudbalu. Ali ne od juče, nego unazad 8 godina koliko je predsednik Karadžić predsednik Fudbalskog saveza Srbije. Pozivamo ih, nek dođu, nek istraže.